Dragi prijatelji, dobar dan. Danas govorimo o biznisu, tačnije o onima koji najviše uništavaju biznis. Nisu to samo političari, oni su najveće hulje koji uništavaju biznis. Ne stvaraju novu vrednost, oni su paraziti koje otimaju. To je razlika između političara, poslovnog čoveka koji je stvaralac. Biznismen je čovek koji, poslovan čovek koji stvara, stvaralac. Danas govorimo o drugoj grupaciji, ljudi koji uništavaju biznis, a zovu se posrednici. Šta je zadatak posrednika? Zadatak posrednika je da spoji jednu i drugu stranu. Da li je to investitor koji ima novac, a ne zna šta će s tim novcem, pa onaj koji ima projekat ili projekat sa investitorom, ili robu sa tržištem ili tržište sa robom, to je potpuno sada nevažno. Znači, posrednik je onaj koji spaja nekoga i koji iz tog spajanja nešto očekuje. E, na osnovu ogromnog mog znanja i sa tržišta i svakodnevnog rada na tržištu, želim da vam prenosim moja iskustva kako se to ne bi ponavljalo i kako bi napravili prave posrednike, ako sutra želite da budete posrednici, da ne biste bili ovi posrednici koji su paraziti. Znači, gde je najveći problem kod tih posrednika? Znači, posrednik, ko može da bude posrednik? Posrednik može da bude svako. Onaj koji nema ni jedan dan rade, ni jedan dan škole, do oni koji su doktori nauka, oni iz umetnosti, oni iz biznisa. Znači, to je onaj koji prepoznaje umeće da može dve strane da spoji. Oni koji se spajaju imaju interesa da to urade preko nekog posrednika, jer veruju posredniku da je posrednik procenio. Dobro i da posrednik može da jednostavno spoji dve ličnosti koje mogu da naprave zajednički posao. Ali nije posrednik taj koji pravi posao. Te dve ličnosti prave posao. I ako dođe do kraha između te dve ličnosti, nije posrednik kriv, nego je krive su te dve ličnosti ako nisu uspele da se nađe. Ali ja govorim sad o nečemu pre nego što dođe do sklapanja ugovora i početka poslova i zbog čega ne dođe do realizacije posla. Na 1000 kontakata, a jedan zaključen posao. To se do 92. godine nije dešavalo. Na dnevnih 100 kontakata završavao sam 85% poslova, 10 ostavljaju u pripremi za sledeće dane nedelje, a 5% je ono bilo koje je prolazno bilo. Zato što je bilo poverenje, zato što su posrednici, tada posrednici nisu postojali, nego su postojalo tržište na kome ste morali sami da igrate, ali danas je i postalo moderno i mnogo lakše i ja jesam za to da posrednici postoje i da imaju svoj interes, ali ne posrednici koji su paraziti, nego posrednici koji će da prate posao. Nije posrednik onaj koji spoji jednoga sa drugom i on sada kao neki feudalac čeka da samo njemu idu prihodi i kad će pare. To nije posrednik. Posrednik je onaj, znači, koji razume posao, onaj koji pomaže da se posao uspe, onaj koji se ne nameće da on sad kontroliše posao, nego on je tu da pomogne jednoj i drugoj strani da se taj posao zaključi, da se taj posao obavi, da se taj posao obavlja i da iz toga dobije svoju proviziju. Posrednik ne dobija proviziju zato što je njih spojio, a oni još nisu ni krenuli i odmah traži da dobije svoju proviziju. To takav posrednik jednostavno nije poželjan ni za jednu ni za drugu stranu. Problem kod posrednika je što posrednik misli da bolje zna od ove dvojice koji je spaja, da bolje zna kako treba investirati novac investitora i da bolje zna o tom projektu i počne da se meša i počne da traži ono što ne pripada njemu i najveći problem kod posrednika je pohlepa. A to je znači, hoću u jednom spajanju i u jednom poslu da zaradim od 1 milion dolara i evra da ne mora više ništa da radim. To je pogrešan pristup. I to je nemoguć pristup u krizi, pogotovo krizi koja se zahuktava, krizi koja će dovesti do bankrota neoliberalnog kapitalizma, kraha valuta, kraha berza i jednog korporativnog fašizma koji pokušava sve da nastavi u digitalne koncentracione logore. Posrednik mora da razume strukturu tog biznisa, da shvatira bez obzira o milionskim ciframa koji se tu
vrte i da shvati svoju ulogu i da ne bude poklepan, nego da se dogovori u realnim okvirima. A realni okviri za velike poslove su 0,1, 0,2, 0,3%, a u drugim poslovima od 3 do 5%. Znači, ne može posrednik da traži 20%, 30%, da on ubija posao, a da posao nije ni krenuo. Ne možete da dobijete vaš proviziju, komisiju, kako hoćete, ne možete da dobijete ako posao nije urađen. Nije urađen posao ako posao nije naplativ. Ako posao, ako i jedna i druga strana nisu to valorizovali na tržištu i to naplatili na tržištu. Znači, zadatak posrednika, i to je najpoštenije da radi na proviziju, znači od realizacije. Kada se realizuje prvi posao, znači kada investitor uloži novac u projekat, tada posrednik treba da dobije svoj procenat. Tada može da se završi, sve zavisi od dogovora ove dve strane. I da posrednik dobije svoju proviziju, on više nema s tim. Ništa. Ukoliko posrednik i jednoj i drugoj strani dalje treba, onda oni kažu, u redu, mi tebi sada damo tvoju proviziju što si nas spojio, što si nam pomogao da sklopimo ugovore, sve ostalo. Znači, posrednik nije onaj koji samo upozna dvojicu, daje im mobilne telefone, oni se spoje i onda kaže, a kada će zarada. Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. Posrednik se ne nameće. Posrednik je tu da pomogne. On nije u prvom planu, on je potpuno u drugom planu. Znači, to, ako hoćete da budete posrednici, nemojte da trtljate, pričate, a ne razumete se u taj posao. Znači, vi možete da pomognete, ako možete da pomognete u okviru te priče. I ukoliko se isplati ta provizija, a jedna i druga strana zainteresovana da posrednik ostane kao garancija tog posla, kao bolja komunikacija, onda se oni dogovore i kaže, ok, ajmo sada paušalno se dogovorimo da svakog meseca, kvartala, godine ili već kakav je dogovor, da se naprave koliko će posrednik da dobije. Jer i jedna i druga strana osjeća potrebu da taj posao bude tu jer se nekako osjeća čvršće. Ja sam, kad sam imao svoje investicije i svoje banke, sam uvek voleo da imam posrednika i da taj posrednik uvek dobija, da bude zadovoljan, da, jer onda kada je on zadovoljan, znam da posao teče nesmetano, iako dolazi do nekih problema između investitora i projekta, on uvek može da pomogne. To je sada veština komunikacije posrednika. To nema veze da li je ona balerina ili je direktor filharmonije ili je mašinski neki inženjer, to je potpuno nebitno, znači to je umeće posrednika da se na određeni način približi i jednu i drugu stranu i da im pomogne da taj posao teče. To je zadatak posrednika. Nažalost, kod nas se, ne samo kod nas, nego uopšte danas u svetu, se smatra da su posrednici pohlepni, alavi i oni uništavaju posao. Iz stotine, hiljade primjera u kojima sam se našao, posao koji je potpuno izvestan, su uništili posrednici jer su se nametali, jer su alavi bili, pohlepni, želeli su veliki deo zarade za samo za sebe i nisu shvatili kakva je njihova uloga. Nemojte, ako ste posrednici, a svako može da bude posrednik, znači tu vam je, kako bi reklo, usputna delatnost, usputno zanimanje, usputna kao vrsta zarade. Znači, nemojte da se namećete da vi vodite posao. Znači, i vi možete da imate manje, moji savjeti, da uvek se zadovoljite sa onim što je manje, nego da u jednom poslu ćete da uzmete mnogo i da taj posao stane. Znači, bolje da imate, recimo, 30 poslova i u svakom poslu po manje. I da kaplje sa svih strana, nego da čekate u jednom poslu veliku zaradu. Velike zarade su za velike igrače. Veliki igrači u hijerarhiji danas piramidalnoj ovih ljudi koji upravljaju svetom, jako se te teško dolazi do tih glavnih igrača gore. Uglavnom, ono što sam posmatrao poslednjih 20 godina, naročito od krize 2000 na zapadu, 2007-2008, znači to je
da ljudi pokušavaju da izigravaju velike mešetare na Wall Streetu, to filmovi su već snimljeni o tome, to su ovi koji zarađuju po 10, 20, 150 miliona dolara, ali to je nekoliko hiljaditi dela procenta ljudi na planeti koji tako zarađuju. Ostali posrednici uglavnom gube svoj kapital, jure iz grada u grad, prave troškove, a ništa ne zarađuju. Kriza će se produbljiti i zato mislim da nema dobrog biznisa bez dobrog posrednika, a za sve vas koji hoćete da budete posrednici, a svako može u zavisnosti od svojih afiniteta, kulture, načina ophođenja, znanja, skromnosti, da to postane. Evo, ovo je moj savjet vama, koji može da vam pomogne. Nama u okviru asocijacije Balkan Business Center su potrebni posrednici, mi svi radimo na proviziju od realizacije. Ako imate dobre kontakte s nekim ljudima koji su ozbiljni, koji imaju ozbiljan biznis, ozbiljan projekat, investitori, javite se, povezujemo i zajednički radimo. Najvažnija je stvar da nema dobrog biznisa bez posrednika koji zna svoje mesto, koji nije poklepan, koji je skroman i koji neće da taj biznis zakoči, uništi ili spreči, već je posrednik tu da omogući da se posao nastavi. Zato svim vama posrednicima poručujem, opredelite se da na više mesta zarađujete nego na jednom mestu i budite skromni, strpljivi i čekajte svoju priliku. Hvala.